Dobar dan, dragi gledalci. Ja sam doktor Ernest Spinović. Za prijatelje, Doktor Spin! Vi gledate džepni vodič kroz uzbudljivi svet medijske simulacije i manipulacije za diktatore, ali i sve one koji se tako osjećaju. U zemlji čuda sa Doktor Spinom! Kao da ste zabrinuti, dragi moji despoti. Znam. Opet ste kupovali jahte državnim parama, a narod nema ni za viršle i malo je besan. No, uvek postoji rešenje. Nisam mislio na to. Ne još. Dakle, šta raditi kada vam stvarnost ne ide na ruku? Prosto, napravite drugu stvarnost, lepšu stvarnost, stvarnost napretka, sreće i obilja. Pustite mašti na volju, samo nebo je granica. Blagostanje je svuda. Nikad nije bilo bolje nego danas, a bit će još bolje, koliko već sutra. Tamo gde su nekad bili samo korovi, pacovi, zidaju se moćne kule i gradovi. Ali upamtite, jedan jednorog ne čini napredak, pa ni jedan medij ne čini stvarnost. Zato popravljajte jedan po jedan. Jedan po jedan. Dok ne budu svi kao jedan. Okej, gotovo, rasklapaj.